A kako opet zamenio ono? Levo palimo, a ne duže. Va 3 dana pošto den. Za malo ljubav. Ponovo. Nije smo očekivali. Ej, jo, majko moja, plave ninu. U 3 lepe, jel voliš mi? Molim, izmrlja se jednom. Hoćemo izvršte ponovo. Za malo ljubavi, ovo smrdljivac je. Za malo. Završite se. Završite se. Sa novim pričom vidimo se sutra na časa. Ovo nakon ovih tra, maj 24 časa. Prijatni dan uz projekta Pink i najbolje ovih vaših 20 faktora svojim čapica.